cilj ovog sajma pre svega da se omogući privrednicima da na najneposredniji način predstave svoja postignuća, znači ono svoje proizvode, usluge, i to ne samo ovom širem auditorijumu, mislim na potrošače, nego pošto će na samom sajmu biti veliki broj poslovnih ljudi, znači oni će moći između sebe malo da se upoznaju, moći će da razmene neka iskustva. Ove godine isto prva nagrada je jako vredna, to je poklon pečara Kujundžić, koji poklanja Kaljevu peć na struju, čija vrednost je otprilike 400 eura.